Naše vredne ekipe su uvek na terenu, a neko uvek je na terenu kada je u studiju. Koleginica Jovana je ovog jutra došla kod nas, poranila si, navikli smo nekim sad večernim terminima, popodnevnim terminima. Jovana, dobrodošla u jutarnji program. Ali evo, mi smo razmenili mišljenja, jeli smo proizvode Pekare Pančevo. Ja sam lansirao tu novu dijetu. Danas. Da je dijeta najbolja, jedi šta god hoćeš, samo da te ne uhvate, da te ne vide, da te niko ne vidi. I čim se isključe kamere, mi jedamo i držimo dijetu. I držimo dijetu. I kilogrami sami spadaju. Znači, jesti, a mršaviti. To je ideal koji mi ostvarujemo tokom ove emisije. Najbolje da se sakrijete negdje ovdje iza i polako. Najavimo mi vesti. Ne, čim se isključe kamere, mi krenemo da jedemo, to je sve tu. Što ćemo i tebi preporučiti čim budemo završili razgovor, dakle, kada budemo... Nemo, sad zabranjeno je tokom emisije. Tokom emisije nema jela. Sad držimo dijetu, da. Da, tako je. Jovana, uvek neke ekskluzive, razotkrivaš tajne. Jest. Sve ono što zanima sve naše... Služen, pogotovo ta subota, nedelja, kada je idealno, kada su ljudi kod kuće i onda onako sumiraju utiske, nauče što šta neke nove stavove životne, mogu baš pogledati i čuti u LLA show. Pa jeste, ja se stvarno trudim uvijek da ugostim interesantne goste. Evo sad u nedelju, od 18.20 u ovu nedelju, za dva dana, Marić, vaš Milomir Marić s kojim radite i poštovani gledoci, vi koji ga gledate, dolazi sa Vesnom. Po prvi put Marić i Vesna zajedno u studiju će biti kod mene. Pričamo na temu koji muškarci nisu za brak, pa možete da zamislite kako se Marić je proveo u toj emisiji. Ne, Vesna je mene dobila kao manekena. Čovjek beznadežan slučaj za brak. Da. Kad sam pitala... Da li ste prvi put da ste vas dvoje u jednoj emisiji? Jeste. Ekskluziva. Ekskluziva čista. Svaka čast. Ekskluziva čista. Nije to bilo lako, sigurno sam. Ne, ja sam u dubokoj Vesinoj scenki bio. Ja nisam mogla da dođem do reči. Je tako? Pa Boga mi jeste. Ja mislim da će to biti neophodno da se pogleda. Obavezno, poštovani gledalci. Kolega, znači naslov, Jovana, ako želiš da privučeš gledalce, a... To je bio masakr, ja sam priznao. Marić nije mogao da progovori, da. Ko je jači od Marića? Vesna je držala banku, ja sam ćutao, pokorno i slušao. I nije tu kraj. Marić optužio da ja špijuniram ovdje po televiziji i da Vesni dojavljujem šta se radi. Da, ja ne smijem nisakim da se pozdravim u hodniku, jer sada, ako vidite Jovanu, zaobiđite me u širokom... Nemojte mi se ni javljati, pravite se da ne poznajem. Nije ništa, pravite se da me ne poznajem. Ja sam Vesni da oči onda dojavljujem. Kao u Sultan Sulemanovoj seriji, Hurem, ova jaga, kako se zove? Vi kao medic, Zubulaga. Prevrnete i pravite se mrt. A da, pravim... Čekaj, jesi ti znala da ona špijunira? Ne, nisam znala, ovo saznajem i ja, ekskluziva i kod nas. Bo gdje ja? Pa ko bi mene uzela da ja budem špijun kad ja trtljam non stop, nema šanse. Ona dođe na televiziju, Mariću, dođe u jutarnji program, vidi koliko kamera i sve to kaže. Kako špijun? Gdje to može da bude? Znači, čim priznaje, nije špijunka. Ko priznaje, pola mu se dodaje, pazi to. Ali, Jovana, mogu da te pohvalim, da se jako... lepo spremaš za emisiju, da osmisliš emisiju. Kod nas ljudi vode emisiju bez teme, bez ideje. Ti imaš neku energiju i budućnost je pre tobom. Hvala, Marić, mnogo mi znači tvoje reči. Ti znaš koliko ja cenim sa šalom na stranu sve u životu. Koliko si mi otvorio vrata i koliko si mi učinio da prosto mogu da izrazim sebe i da pokažem. Sve je to lepo, ali samo manje me špionira. Šta ti misliš? I onda, jako si lepo stvar rekla sada u hodniku kada smo se sreli, s tim da kažem i mu ilazimo se s tim da sam ja u jutarnjim času i onda ti popodne, rekla si ipak iskustvo mnogo znači u životu i da mora da se proba i jedna strana, jedna emisija i druga emisija, da bi čovjek negdje sebe našao. Ali ti si vodila različite emisije, bila si najbolji vodila i ovo Komšinice, i Parove. I Weekend show. Da, i Weekend show, i razne emisije. Pa nemam ja taj problem, zato što ja... Možeš sa bilo kim da razgovaraš? Sa bilo kim. Sljedećeg petka izlazi Bazar i slikala sam se za Bazar i to moram da se pohvalim. Tu se stvarno slikaju žene intelektualke i za Bazar ne može svako da se slika. I pitali su me kako je moguće da sam ja ta koja razbija, da voli zvuk predrasude i da razbijam predrasude u Srbiji. Ja nemam problem da razgovaram ni sa prostitutkom, ni sutra sa predsjednikom zemlje, zato što je svako važan u lancu života. To što sam ja čula... Da, lako je tebi kad imaš diplomu pravom fakulteta i sa
prosekom 10.00. E, zato ja nemam predrasude. E, onda možda razgovaraš biopije. I zato meni nije potrebno da imam preko puta sebe samo ljude koji su na vrhu moći, da bi ja bila uticajna, važna. Ja mogu da pričam i sa tom ženom na margini društva i podjednako da budem važna i bitna. Jer nisam bitna ja u priči, u novinarskoj. Bitan je moj sagovornik i to greše mnoge voditeljke. One se slikaju da bi bile popularne, da bi one došle do izdržaja. Mene optužuju da to radim ja, a ja sve vreme samo intervjušem drugu stranu i želim da prikažem priču te druge osobe. Ovo je bila najava tvoje emisije. Koliko sati u nedelju? U nedelju, evo ovako, poštovani gledalci, najavljujem sada zvanično. Nedelja, sada u nedelju za 2 dana od 18.20 gledajte Ela Ela Show. Koji muškarci nisu za brak? Milomir Marić, Vesna Radosinović, Nada Oblić, Slavica Ćukteraš, Boba Rajović, Beca Dejanović, profesor Fakulteta dramskih umetnosti. Koji nastupa kao kuvar. Nastupa kao kuvar. Isto kvari dijete neke, kaže, samo treba jesti i to je najbolje. Dakle, Marić, ajmo za kraj, kako biš ove dijete? To će da se svi biti mom odzima. Dijeta, važno je jesti da te niko ne vidi. Ne, znači, dozvoljeno je sve jesti, samo da te niko ne vidi. Čuli ste, poštovani gledalci. Hvala puno. Jovana, pratimo je. Hvala. Vrlo interesantno, zanima nas.